Ova velika junačina Dragan Đilas je 2013. godine u novembru ostavila dug prema privatnim preduzetnicima od 1.500.000.000 dinara. Čovek koji je napravio milione kao privatnik kaže nemojte plaćati privatnicima, plaćajte samo gradskom savetu. Pa to nema nigde na svetu. Malo pre smo čuli da je Dragan Đilas, ova velika junačina što dobacuje sa vrata pa pobegne, čovek koji je napravio milione uz politiku, koji je ovde izabran za gradonačelnika Beograda, a onda je prodavao sekunde javnom preduzeću čiji je osnivač bila ova ista skupština grada. Ljudi, pa gde ima većeg sukoba interesa? Njemu je važno da samo on radi. Samo da radi njegova firma, samo prodaje sekunde, organizuje velikog brata. Pa što bi građani Srbije imali posla za Đilasa? To je njegova politika. Treba da ga je sramota.